nas ponovo. I evo, ne znam zašto, izvinite, nažalost što sam prekinuo, to je bio jedan moj razlog, ne znam zašto sam morala, nisam mogla škola i sve stvari, ali evo vraćamo se, znam da sam počeo sad malo pre školu, ali dobro, ne znam, sad ovo, ja jesam dobar u PvP, ono, vidite moj status. I baš se trudim i sve i tako, ali dobro, može i bolje. To je Big Lassie i Stoke, veliki pozdrav za njih. Tako. Sada sam bojim ponovno neke pocije, ne znam zašto, onako sam se zgrnu s njima. Serija Crocs Network, bit će link u deskripciji. Sura je baš dobra mapa. Mapa je urađena na foru, one mape s Mineplexa. Znate onu mapu, znaš tu onu baš dobru mapu. I to, tekstura je moja, ja sam je pravio. I uskoro na 10 suba će biti link za download. Samo malo vas počešem. Sve je živo svrbi. Bino bazene pa izgora pa se sad ljuštim pa. Olik je rektan. A da ljudi, izvinite zbog komentarija, jedna stvar, ja imam onaj miš X7 makro miš. Sad si misle sam je haker zbog toga, ne, kliknete jedno na dugme i čuvam se ko 2 puta, to je mnogo dobar miš. Onako gamerski, ja to makro, kako to moji drugari zovu. Ja to ponekad iskoristim kad sam evo sad sam ga iskoristio. I da s njim se daje dobar kombo, ja s njim udarim da bi počeo dobar kombo i tako nastavim i rektom. Imamo još ovog bočica za speed, swiftness ili speed. Pozdravit ću sve admine servera, prvo Milana, Perdone Trdica, Crocs Gamera, Inqviste PvP, tako nešto PvP, Easy PvP-a, Big Lassie što je na serveru, da. Evo pozdrav za Stoke, koji je rank, kad je kupio rank, kad je kupio Kit Iron. Dobro, pozdrav za njega svejedno. Zbog još pozdrav za Šutera veliki pozdrav, za Burita veliki pozdrav i tako. Sve ih pozdrav, sve ih pozdrav. Ovo je Kit Iron, baš će mu bi ovo Kit Iron. Kakav je to bio rekt? I da, to je bio GG rekt, full diamond lika. A da, koristim, ovo nije moj prema account, ovo je jedan nick, zove se SwishMC, to sam vam ja. Sad ako nađete seriju, ja sam SwishMC. Pokazujem link IP od servera će biti bit u deskripciji i to je to. Mislim nije još to je to epizoda, ali to je to za što vam kažem. Ako ima malo bolji zvuk, to je zato što sam kupio nove slušalice. Hoću isto da reklam, zato što ima običan kit, nema ništa dobro. U zadnjoj sekundi popi napitak ljudi. Ljudi. Kill strike 12. Ubiše me. I ljudi, to je bilo to od ove epizode, vidimo se u sljedećoj, ćao.